Najoptrećeniji pravci su svakako koridor deset, odnosno autoput od Subotice do Makedonske granice, jeste ovaj pravac od Hrvatske granice do Beograda i jeste Stibarska magistrala kojim se odlaze uglavnom na, za Crnu Goru, odnosno na taj deo mora. Ono što možemo reći jeste da na svim tim pravcima postoje neke deonice na kojima se događaju saobraćenje nezgode. Međutim, činjenica je da mi nemamo precizne podatke još uvek o crnim tačkama, odnosno opasnim mestima gde se te saobraćenje nezgode događaju.